Međutim, ja bih volio sad ovako direktno u kameru da se obratim i Rašku Konjeviću i Ranku Kriokapiću. Ako Raško i Ranko uz podršku Mila Đukanovića sruše vladu, ja ću donirati 1000 eura u humanitarne svrhe. Zašto ovo kažem? Zato što su to prevaranti i lažovi kojima je vlast i fotelja milija i od majke rođene. Budite potpuno relaksirani, neće oni srušiti vladu zato što će malo da im zavrnu uši tamo u tim međunarodnim centrima moći, tako da budite spokojni.